druge strane energiju dobijam ponovo iz razmišljanja o stvari. Jako je kontradiktorno, ali zaista pa jeste. Pa dobro. Dobar dan, poštovani gledalci. Veliko zadovoljstvo mi je danas da mogu da ugostim našu divnu, sjajnu, mladu glumicu. Njeno ime je Nina Nešković, moja gošća danas u emisiji Upoznaj sebe. Nina, dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Ste spremni malo da vas propitam? Ajde. Ajmo ovako, najbolji način za početak radnog dana, po vam. Trening. Tako zapravo počinje moj dan. Zapravo lažem, prvo popije kafu, ja nisam onaj tip koji mora nešto mnogo da se razbuđuje ili da ne pričam ni sa kim ujutru, naprotiv, budim se na sto i onda popijem kafu i onda odlazim na trening. Mislim da je to negde najbolji način da se razbudi organizam i da se lepo počne dan. Odlično. Vaš horoskopski znak i podsak? Vaga, Ovan. Sjajno. Šta čini dobar život? Ljudi, porodica i negde način razmišljanja, mislim da je sve do toga. Ko ili šta vas inspiriše da budete bolji? Moja mama. Zašto? Pa mama mi je veliki autoritet i velika podrška i negde zaista najbolji prijatelj od kad sam bila mala, tako da negde ona je mi uvek najveći kritičar i neko ko uvek meri to da li je nešto bilo ispravno ili ne. Sjajno, sjajno. Pre nego što pozovete nekog telefona, da li unapred smislite šta ćete mu reći? Ne. Spontano? Ne. Spontano, uvek to negde bude i pogrešno često. Znači, nema razlike privatno, poslovno? Pa dobro, zavisi za posao, naravno, to je... Zašto zovem, ja? Pa dobro, jeste, to su uvijek u nekoj ulozi. Ali ovako, privatno, ne. Otično. Da možete da promenite jednu stvar u vezi vašeg vaspitanja ili odrastanja, šta bi to bilo? Voljela bih da manje kasnim, kada nisu u pitanju poslovne stvari. Privatno nemam nikakav odnos prema vremenu, pa je to dosta problematično sa prijateljima, ali valjda su navikli na mene, vole me to. To bi ja mislim tako. Da možete da se probudite sutra sa nekom novom vještinom ili znanjem, jer ima nešto još što biste voljeli da znate. Svašta bih voljela da naučim novo. Sad trenutno bih voljela da naučim da jašem, zato što imam strah od konja. To nisam ni znala da postoji osvešćeno. Kad sam imala strah od visine, onda sam skočila padobran, pa sam i to pobedila, eto možda to, ali svašta nešto bih želela, ne mogu da svedem samo na jedno. Pa, pa sjajno. Znači sve priroda negde. Pa jesi. Šta ne praštate u prijateljstvu? Pa ne postoji, bukvalno ne postoji. Mislim da se sve rešava razgovorom, ne mogu da zamislim nešto što bi neko od mojih bliskih ljudi mogao da uradi preko čega ne bih mogla da pređem. Po vas je divno imati onda za prijatelj. Ma to nije, ja sam teško. Ali stvarno, ne. Da možete učiniti da bilo šta na ovom svetu nestane, šta bi to bilo? Razlike među ljudima. Vaš istinski strah? Strah od gubitka bliskih osoba, porodice, prijatelja, eto to je. Ne mogu da kažem da je to strah od smrti, ali bilo koja vrsta napuštanja me plaši. Do koje mere imate kontrolu nad onim što vam se dešava u životu? Pa kako kad, meni emocije dosta utiču na život, tako da sve zavisi od toga kako osjećam to što mi se događa. Ako je istina da učimo iz svojih grešaka, zašto se bojimo da je pravi? Ja se ne bojim. Ja to smatram sve lekcijama, tako da nemam problem da pogrešim i da priznam. Super. Šta vam uzima energiju, šta vas napaja energiju? Uzimam energiju, preterano razmišljanje, pošto previše analiziram stvari, previše, mnogo sam naporna, a to mi jako oduzima energiju, a s druge strane energiju dobijam ponovo iz razmišljanja o stvari. Jako je kontradiktorno, ali zaista pa jeste. Pa dobro. Da. Koji stvari biste promenili kod sebe? Ne znam šta bih promenila. Ništa. Ne, nije istina, svašta nešto bih menjala, ali to je nekako baš intimno. Koju osobinu ličnosti najviše cenite? Iskrenost. Pa pod bilo koju cenu. Ako vaš život njega, kakav bi nije naslov trenutno bi? Trenutno. Kolibri. Ima značenje, ja? Pa nema neko pretarano, ali tako se trenutno osjeća. Opa to. Kako se opuštate nakon napornog dana?
volim da pustim na Netflixu nešto da gledam. Tako je, obično izgleda kada dođe kući posle predstave i to. Nažalost, nemam toliko vremena, a to mi je ranije bila tradicija da čitam pred spavanje. To bih volila, na primjer, da promenim, da se vratim u tu staru naviku. To radim uveče kada dođem kući, da. To bi bilo to. Najlepša hvala, najlepša hvala. Poštovani gledalci, eto, nadam se da ste uživali u današnjoj emisiji sa našom dragom Ninom Nešković. Do narednog susreta, doviđenja.